vidi ih. A di je? A tu je. S trojnim nosom. A tu je katučki zubom. Tamo bez veze. Ko tamo bez veze prosinu? Pa nije kao ranije što je bio prosinu. Pa nije. Ovo ti je sunčani sat. Ja, kušte za tamburicama od oko.
Znači, odavno spremam svog Markova. Ona je Gledaj, majko. Tako su se, mislim, poređale. Svako ima svoje mjesto. Pa fali to, koliko ih fali, još imamo četiri. Pa da, ja kažem šest. Mišere, ajde snimat ćeš se, ajde. Ovdje je bilo zelo, ono je izašlo. Gledaj, ajde, da se. Ajde, brzo, gore. Gore, Boki, mališe, tu. Gore. Belkice, čekaj, ko je ovo iskratio? Pojačaj sletom, mislim. A ja, tu je jedna isto. Ima, one se ne miču, pogledaj, one se ne miču. Pogledaj ti ovu, kolika je. Ponosno, tato, mislim. Ne, pa sad je negdje. Tamo je, tamo je, ponosno. Buki, i ko fali još? E, pa ja sam. 3, 4, 5, 7, 8, Buki samo fali. Ko fali, pa Buki ovaj fali. Buki. Pa zovem Buki. Neću ne ništa. Stvarno, mislim, ovo je. Ej, Fernanda fali. Fernanda, pa da. Frnda, kako? Frnda. Frnda. Kao prejde, pa frnda. Aha, ja sam mislim frnda. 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 Ma ti te... Ja, što su... Evo frnde. Hladi, frnda. Nisu vidu frnda. E, ona je kriva za sve. Ona je... Frnda. Započela. Macićo. Hladi. Hladi, macićo. Hladi, Musevi. Hrana, hrana. Sad će. Hladi, misko, misko. Hladi, hladi. Vidio, ovo je svoj desko. Musevi. Musevi. Ajde, mucevi, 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 ajde, mucevi, ne, ja sam se vladi, malo pa ne naravno sam, mucevi, mucevi, ajde, mališa, mališa, pi, ajde, desko, mucevi, ajde, ajde, se neće zbog njega, daš malo, ajde, nisko, čuješ, evo to, Ljubovara radi. Što je kupio? Da vidimo, da vidimo. Čarak. Pa ne znam što je znao. Gdje bi radio? Šipoš. Pa ja sa flekom. A žuža je kupila, da vidimo. Farmerke se vidi ovima. Greška u tkanju. Greška, greška, joo. Zavi ga rukama onako. Ajde, desko. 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 Ajde, na svoju dečicu. Ja kažem Bože, plodni su, obitelj je plodna. Molim te, ja to ne mogu. Devet komada. Kad vidim da neko malo tretira život. I ona je deseta tamo u vitrini. I onda on kaže ti puta kaže ti petero, ti bi meni izbacila sve dva se za mlačke. Ja kažem, oni... Ona je imala baš zelene oči. Baš, e, tako ko ova mreža. Vidi facu ove mali. Da. Vidi, joj. Evo, vidi, vidi mater, potpuno isto kada je bila mama. Isto. Vidiš, kada je bila mama. A i ovo je ovo, kada ovo je vica. O, ne smijemo to pokazivati. Ovo je naš Jacob, domaće životinje. Rokoli ovo nego gledam, evo sve će za osim. Evo je cica Bukica. Moj dje, moje tiče Vukice. Aaaa, uci kanđe. Da, on kanđe pušta. Kući imam jednog takvo s kanđem. Epika. Mrnjaka. Ovo je moj mučevi, to je moj desko. Ovo je Pepiko. Ovo je Pepiko, pa se igra. Mrnjaka. Ovo je Pepika, on vide ručka isto. I ovdje u jamu.
A to je onaj moj švrčko. Kovarno. A ovo je, to je miš, iskrivo neku kuću. Isto što je spašavao, ovo je miš i tata i Bukica. O, tapkala, ne, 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 evo ovdje crke. Evo je te roko vidite. Da, da. Gle, oči kako je ima ovdje. Gdje možete Bukice, nadam se ime. Ajde, ovdje Bukice. Gdje mojci, iće Bukice. Manje od dva, manje od dva. Bukice ima 100 kila. Na, na manje od 2 eura. 2 eura. Bukice. Gdje iće Bukice? Glavu odvijem. Negde si išao, negde si vozao putom, a uglavnom neko se kaže uzao si kesu dok su cukrete i dok si stigao. Ej, ili kad si išao u školu vojnu možda. Može biti. A ne, ne. Znam nešto da je ovaj... Ali 100% je bilo utakmice ipak, jel da? Ne bi rekao. Da ispravio se sam. Mi je stvarno lijepo. To je iza kamar. Gdje ti zima? Vreme za kupanje što? Kao što je dvije godine u zimi u minus 93 kupu kanala. Gdje je tamo iza? Koje je žuo? Lišća koliko ima. Super je. Da. Čekaj, moram tebe da snim crvene, inače će mi samo biti sve žuto i no. Ajde. A ima gore svijetlo. To još nije. Samo nismo završili, džakuzi se nije završio. Jeste, džakuzi se nije završio. Ima kada, jel ima? Nema. A, izbacio si smo kadu. Uneli onu... Ovo je predstavno. Što ponovi, da. Ove tapete sam ja izlijepila, što sam bila jako mala. Hajde, uđite. Bila malo. Pa, uđite. I onda ovako gledaš to. Hajde gledaš, otvoriš, otvoriš. Otvoriš. Poljeti je to lijepo. Kad otvoriš kad ima, i gledaš. Kad ima ovako. Digni. Ne moraš još kada su. Pobrilo. Izađi na terasu. Ma ne. Čekaj. Hakala. Hakala čekaj. Koje? Hajde, hoćeš ti. Da. Od tamo nas slikaš, od dole. Dole ćemo. Ne, od dole nas nas še, tu slikaš. Da, a baš. A ja baš. Ja baš. Baš, evo, te vidiš. A nije mi ništa, nije mi ništa. Pa radi, inače niska je voda, pa možemo to na Dunav izaći, ovaj, to je tu 2 km. Vidi kako se lepo vidi. Je to u kameru treba da kupimo? Zašto ne svijetliš? Šta je batina. Ha? Šta
tebe. Čekaj, ja moram prikoliti. Ajde ćemo tamo, utopit ćemo se tamo. Dunav je. U Dunav, Dunav bo. Ko je? Što nemoj? Evo, ovdje se kuva. Evo ga. Ali vidiš? Pa vidi. Vidim. Da. Kad će to biti gotovo? 10 do 15 minuta. E, super. Pa tu nema ništa. Nema ništa. Ne mogu sama pojesti. Nema ništa. A može ovako? Da, to se stavlja. Vidi, da li ste vi zadovoljni? Pogledaj. Hoćete vi samo zadovoljni? Da li ste vi zadovoljni? Noća sam zadovoljni. Čekaj, gdje sam? Gdje sam? Gdje sam? Sam ja da sam? Da, da. Nemoj sad. Gdje sad? Ne, ovo je terpan. A pa daj ja i jedan. Da, stvarno, eto, ono, na jednom dijelu. Hoš ovo? Ne mogu ja sad. Da se bavim na drugom. Ti ćeš, ti ćeš. Ti vidi koliko ribe smo pojeli, evo, moj riblji paprika, še je ostalo malo od ribe. Dobro. Evo, ovo je kost. Mislim, stvarno, neće mi da probavljamo. Ne znam, malo pa jedu, ti jedu tu ribu. Mislim, stvarno, ne, ne. Vidi, vidi šta je kod mene ostalo. Jesam, uznam. Evo šta je ostalo. Šta ti radiš? Cunje, cunje, gritka, ono cunje. A šta piješ? Sodu. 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 Treba se staviti jednu mlijeka tu. Pa što je interesantno neka serija? Crna gulja, šta je? Aj, pa je te da umreš, znaš, malo treba zbiljnije slušat. Ma tu seru, brale, da umreš kako seru. Ne, ne. Ovo su moderne, moderan način grijanja. Moderan način grijanja i najmoderniji lim. Pribavaju se, dobre. Koji se postavlja ispod peći. Možeš slušati dobro, znaš. Evo. E tako. Moram sad uzeti cunje i idemo leći na ljagnici. Koji? Da, sad smo uzeti cunje, a što radi još? Radi još? Nešto jest.
Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj. Gdje vam šum, kaže se prije čovjek? Tu je? E, šumku daj. Tu je. Ja, ja, kumarim sam da prava. Daj, kumarim. Odi za njim po tavanu da... Druža, ko je... Ko je Velinka, Žuža? Nemam pojma. Ne znam, pitaj Renku. Možda se zove na izvolite. Kako ću žubla? Ko je umro? Pa Velinka? Ko ti je ta? To je ono što je Irena, izvolite. Pa ko ti to i reka, da vam ti ja pojma, ko ti je reka? Ko ću opiti Irenku, kad nikad nisam čula za Irenku. Dobro ti vaš ovdje. Dobro ti šum. Da. A hoćeš da skinem? Pa šta ti znam? Evo gore, jedna te ona odmah, tu sam bo otvorim. Pa nema, to sam ovako. Mislim, da ne ovako. To je to tanko. To ne ovako. Može i sa četiri prsta. No, tanko. Ništa ne vjerujem, mislim ja ni tebe, ali on je meni za Smiljku obećao dvije ramene. Eržebet i stamen. Ali Eržebet, pakiraj to. Dvije hanume. Dvije hanume mi obećao. Pa evo, evo. Ma gotovo, iđemo. Pakiraj. Smiljki ne smije da fali ni tlaka zbavljaju. Pa!